Evo moramo te rodnove pitanje. Imali smo Baneta malo prije. Dobro. Na 20 godina je okupljenje zajedničko bilo planirano. Neki će biti kod Tanje na koncertu, neki neće. Evo tebe da pitamo direktno, šta se tu dešava? Si pozvana? Da li ja dosta... nemam sada, jesam pozvana sam. Ja zaista joj želim svu sreću, ja sam to njoj napisala, ali ja zaista zbog svojih projekata i pre njenog poziva da imam zakazano, ja zaista ne mogu fizički da stignem i žao mi zbog toga, zaista. Znači, tebe očekujemo isto, nešto slično, možda neki koncert? Jo, pa ne znam, ja nisam ja toliko ambiciozna, to se vidi su lenja. Bane je rekao, možda dođe do toga sledeće godine, do okupljanja Zvezda Grande, bi tada možda imala vremena. Ne znam za to, ne znam. A bi pristala generalno? Kako da ne, pa to je moja želja, mislim, mi smo to planirali 2019. godine, i ali eto, nismo uspeli da se dogovorimo, hteli smo da primimo od Australije, Amerike pa nadalje, ali eto. Šta je to? Dobro, ali kakav je osjećaj što vas ljudi dalje žele u toj nekoj grupi? Fenomenalan osjećaj i mislim da, da se prvo razumemo, Tanja ima svoj solistički koncert i to uopšte nije koncert Zvezda Granda. Tako je. Da bi mi sada to tako gledali. I mi smo imali ideju da Zvezda Granda, da se skupimo i da mi imamo... Kao jubilej. Tako je, naš koncert nije to uopšte bio povod za 20 godina, nego i ranije, tako da... Možda 30 godina. A da li ćemo te videti u publici makar kod nje? Da li ćeš doći da podrži, da slušaš pesmu? Fizički nisam tu. A znači nisi tu? Fizički nisam tu zbog toga. Eto, ja sam moram da idem. Pa si probudila si se i ti posle novog... Ja radim od leta na projektu mom. Koji će se pojaviti 20. decembra i onda očekujte... Za kraj samo da te pitam, da li je moguće da si rekla u Amidžiju da stvarno nisi svesna koliko su tvoje pesme hitovi? Pa, verujte mi da uopšte... Jesu. Za publiku, ali pesme sam doživljavala kroz muziku, kroz moju emociju, ne sa namerom da pesme ostanu. Mislim, to je svačija želja, ali prosto niko nije znao u tom... momentu to što smo snimali da je to taj kvalitet i da će toliko dugo da ostane, tako da se nikad nisam bavila uspehom, nego ono, da mi bude lepo, ja se moram vidjeti. Hvala. Ćao!